Dobar dan svima osim komšinicama koje su sinoć imale takmičenje u falširanju do 4 ujutru. Vi gledate još jednu emisiju Nešto drugačije. Moje ime je Hana Adrović, a moj današnji gost je... Suki. Suki. Gde si, Filip? Evo, u gasu sam. Ustanem ujutro, ja sam u gasu, doručkujem u gasu, operam zube u gasu, gas ne prestaje, sve već. Evo, da bismo bili još više u gasu, ja ću te poslužiti ovim čajem, jer on zapravo doprinosi tom gasu. To. Je li to? To je to. Max gas. Max gas. On to tako zove, da, Max gas. Ja mislim da će s ovim čajem biti Max gas. Živjeli? Ajde. Možemo da nazdravimo. Si mi živi zdravi u gasu, jer što god. Hvala, Što bi rekli mi mladi. Ja sam rekao ovima s Exita da hoću da mi naprave plakat, da CVT, hoću svoju facu ovoliko, ovako, svako, a ne tamo kače, da li čitaš novine? Mislim, novine su dosta u gasu. U gasu sam, Max gas. Hvala ti puno na ovome i hvala ti što si bio gost u Nešto drugačije. Nadam se da ti je bilo lepo. Što ste nas pratili, naravno pozivam vas da nas pratite na svim društvenim mrežama, @NST na Facebooku. I naravno uživajte u životu, a Filip i ja ćemo se nekako snaći uz ovaj čaj. Nazdravit ćemo još jednom, mislim da nam je to dovoljno. Živeo. Živeli vi.